Nalazimo se na odeljenju hirurgije u novom hiruškom bloku i danas ćemo pričati sa načelnikom hirurgije, doktorom Igorom Stojanovićem, o značaju novog hiruškog bloka, kako za Vranje, tako i za Pčinjski okrug, da li imaju dovoljno kadra, kako sada funkcioniše hirurgija i kakva im je saradnja sa gradom. Doktore, otvaranje hiruškog bloka, značaj za Vranje i Pčinjski okrug? Naravno, otvaranje novog hiruškog bloka i takako je pozitivno uticalo na pružanje medicinskih usluga naših pacijenata. Prvo, sam kvalitet usluga je izuzetno dobar, onda svi smo tu pod jednim krovom, pacijenti se više ne šetaju kao ranije što se tiče dijagnostike, naročito kad je hirurgija bila u pitanju, jer znamo u staroj zgradi, dakle, gde je bilo, nije bilo dijagnostičkih nikakvih aparata, sve se to radilo na radiologiji koja je bila udaljena, sada je to praktično u istoj zgradi, samo dva sprata niže. To poprilično pojednostavljuje proceduru pripreme pacijenta za eventualni prijem, naročito kad su urgentna stanja u pitanju i tako dalje. Ne samo to, dakle, savremeni aparati, savremeno opremljen hiruški blok i tekako blagotvorno deluje i na sam oporavak, odnosno pomaže u oporavku naših pacijenata. Spomenuli ste opremu, dijagnostika je veoma bitna, situacija sa opremom, kao što ste rekli, je odlična. Imate svu potrebnu aparaturu. Tako je, što se tiče hirurgije, samog odeljenja, same sale, mi smo zadovoljni, imamo i novi aparat za laparoskopsku hirurgiju, imamo i stari, tako da malo je bilo nekog zastoja zbog COVID-a, ali radimo, znači, i laparoskopsku operaciju žučne kese, to je jedna novina u zadnje vreme, kažem, da se je radila i ranije. Pored toga, evo, čuo sam da je juče ili prekjuče doneta odluka od strane ministarstva da dobijemo još jedan skener, tako da što se tiče svega toga, znači dijagnostike pre svega, da smo zaista u jednom uzmaku. Koje sve intervencije radite ovde na hirurgiji? Pa, što se tiče samih intervencija na hirurgiji, dakle, to je opšta patologija, dakle, opšta hirurgija za regionalnu bolnicu kompletno, dakle, od kile, žučne kese, preko urgentnih stanja kakvi su ileusi, gde najčešće je u pitanju tumori, povrede sve vrste, dakle, radimo i drenaže grudnog koša, radimo i urgentnu abdominalnu hirurgiju, što se tiče, dakle, krvarenja, kompletno, dakle, imamo, ponavljam, i dobro opremljene i sestre, srednji medicinski kadar, naročito imamo sa samim novim hiruškim blokom je uvedena i intenzivna nega koja je osposobljena da vodi brigu i o takvim pacijentima sa novom aparaturom, tako da što se tiče, dakle, hitne hiruških intervencije, mi smo pokriveni, osim neurohirurgije, praktično sve. Spomenuli ste i kadar. Kakva je trenutna situacija? Da li imate dovoljan broj lekara i tehničara i kakva je situacija sa specijalizantima? Nažalost, vranjska hirurgija unazad godinu i po dana ostala je bez 4 hirurga. Što, naravno, to su ljudi koji su u penziji. Nažalost, jedan od njih, naš i moj izuzetan prijatelj i učitelj i izuzetan čovek, dr. Vukašin Antić, nas je napustio, tako da se to poprilično osetilo. Problem je, dakle, ostanak, manje nas je, došli su novi ljudi, međutim, oni nisu osposobljeni da rade posao hirurga, oni su na specijalizaciji, na učenju, međutim, poprilično nam pomažu, ne mogu da nadomeste nedostatak naših starijih kolega, to nikako, ali naravno radimo na tome, pomažemo im da što pre, naročito posle Niša gde će biti na specijalizaciji kad budu došli, da urade i nauče posao hirurga onako kako to dolikuje. Interesuje mi starosna granica pacijenata, pošto je opšta hirurgija, mi nemamo dečiju ovde u Vranju. Pa, osim, dakle, dečje hirurgije, kažem, i neurohirurgije, praktično, i grudne hirurgije, naravno, kad su u pitanju tumori, ali kad je u pitanju trauma, radimo sve ostalo.
ne daj Bože kad je u pitanju trauma i kod dece koja je neodložna, radi se i u vranjskoj hirurgiji, znači kad je u pitanju ruptura slezine koja se unazad godinu, dve dana desila kod naših sugrađana, kod dvoje dece, mi smo to uradili na našem odeljenju, dakle to su neodložna stanja koja ne mogu da idu za Niš, Beograd ili tako dalje, odrađuju se ovde, ali elektivna patologija, sve ono što može da sačeka par sati, a ispod 18 godina to sve šaljemo iz zakonskih, iz medicinskih, etičkih razloga, šalje se na dečju hirurgiju Niš. Ali hitne slučajeve rešavate definitivno. Tako je, mi decu gledamo, pratimo, ne šaljemo sve, kažem sve ono što je elektivno i ono što može da sačeka, ide za Niš, a u smislu te operacije koje mogu da čekaju. Hitna patologija dečja, trauma se rešava u našoj bolnici. Sad, ovo pitanje koje ću da vam postavim možda je malo nezahvalno, pošto to se nikada ne zna kod vas. Koliko imate pacijenata u toku dana otprilike, odnosno u toku 24 sata, s obzirom da pokrivate, kao što sam rekla, Vranje, Pčinski okrug, Kosovsko Pomoravlje, i koliki imate broj operacija na nedeljnom nivou? Dakle, 220.000, to su neke brojke koliko pokriva Vranjska bolnica zajedno sa Kosovskim Pomoravljem. Broj pregleda je negde ambulantnih prepodne do 1 sati, znači naša ambulanta radi od 8 ujutru do 1 popodne, kada su previjanja i pregledi koji nisu toliko hitni, negde prosečno 70 dnevno prođu. Naravno, posle jedan dolazi urgentna patologija i tu sigurno do sutra ujutru 10 ima još 20 pacijenata. Dakle, mi skoro 100 pacijenata dnevno imamo što previjanja, što pregleda. Od toga prosečno jedna do dve operacije dnevno se uradi urgentne prirode. Dakle, najčešće su to ileus ili perforirana slepa creva, odnosno slepo crevo generalno. Dakle, neka urgentna patologija, neka trauma ređe, ali naravno i to spada u domen našeg rada. Što se tiče elektivnih operacija koje su bile stopirane u vreme intenzivne COVID situacije koja je bila na ovim prostorima, mi nismo radili, dakle, kile, nismo radili žučne kese u tom periodu, ali karcinome, pre svega dojke koja je itekako sa jednom epidemiološkom situacijom visokom, smo radili u tom periodu. Čak i neke bolnice čujem da nisu radile sve to slato za više kliničke centre, mi to nismo radili, znači te pacijente smo i u vreme najžešće epidemije operisali ovde, dakle karcinome nismo nigde slali nego smo ih radili. I sada u ovom periodu kada je to neko zatišje što se tiče korone, mi imamo prosečno tih elektivnih operacija koje nisu hitne između 10 i 15 nedeljno, plus dakle urgentna patologija. Kad smo dolazili ovde kod vas, prošli smo kroz odeljenje, videli smo da su sobe pune. Da li imate dovoljan broj stacionarnih ležajeva? U ovom trenutku da. Međutim, kako ponovo vraćam se na koronu, ljudi su iz straha od infekcije dosta proveli kod kuće i trpeli neke simptome koji evo tek sada dolaze na naplatu. Dakle, ne samo, ja se čujem sa kolegama i u drugim centrima i na klinici, dakle, dolaze nam pacijenti koji su poprilično zapušteni. Tako da sve je više takvih pacijenata čija nega traje duže, operacije su ozbiljnije i naravno prognoza ume često da bude poprilično pesimistična. Veoma je bitna saradnja, vaša saradnja sa službom za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja kao i sa anestezijolozima. Na kom je nivou? Za sada kažem, dakle, nemamo nikakvih problema, saradnja sa anestezijom je korektna, oni imaju svoj intenzivni deo gde se nalaze i respiratori, gde se nalazi, dakle, intenzivna nega, imaju svoj kadar srednji i imaju dovoljan broj anestezijologa. Nemamo nikakvih problema, zna se kad je urgentno stanje, njih po dvoje uvek dežura, plus imaju prepodne lekare. Mi nemamo problema, dakle, uvek su tu i bez njih zaista mi ne bi mogli da odradimo posao onako kako treba. Što se tiče službe za urgentna stanja, odnosno prijemno-triježnog odeljenja,
takođe je korektna saradnja, oni nas pozivaju za sve konsultacije, intervencije, mi smo tu da im pomognemo u svakom trenutku i što se toga tiče i što se tiče naše patologije koja je hiruška, koju oni ne mogu da zbrinjavaju, to naravno preuzimamo mi. Za vas, lekare, posebno vas, hirurge, ne postoji radno vreme. Imate i situacije kada sekunde odlučuju o životu pacijenata, tu su i saobraćene nesreće. Kako funkcionišete? Kažu, dobro ste rekli, hirurg nema svoje radno vreme, naročito kad ima svoje pacijente, svoje operisane pacijente koji umeju često da se vežu za operatora, dakle, on ne može da kaže ja sam operisao, ja više ne vidim tog pacijenta, to kod nas ne postoji, mi svoje pacijente operisane ispratimo do kraja, dakle, do izlaska iz bolnice. Tako da, s te strane, kad god se dešava neka komplikacija, uvek taj koji je operator, on dolazi dalje prati pacijenta i kad nije njegovo radno vreme, i to je, mislim, s jedne strane i dobra stvar, jer je upoznat i tekako sa dinamikom oporavka svog pacijenta. Kada su hitna urgentna stanja u pitanju, mi smo tu, dakle, hirurgija je uvek pokrivena sa najmanje jednim lekarom. Ima i pripravnog lekara, tako da ako je neko u salu, postoji pripravan lekar koji se poziva da urgentno dođe za takva stanja kao što su udesi ili bilo koje urgentno stanje koje zahteva hitan hirurški tretman. Imate saradnju i sa medicinskim fakultetom u Nišu kao i sa kliničkim centrom. Na koji način sarađujete? Saradnja je, ranije, to nije samo saradnja sad, dakle, ta saradnja ima svoju istoriju i ona je zaista na izuzetnom nivou. Naročito imamo sada i koordinatora za nas, to je profesor Stanojević i profesor Lale, anesteziolog Janković iz Niša. Međutim, pored njih, naši mentori, profesor Miško Stojanović koji iz naših krajeva su maltene svakodnevni konsultanti naši u smislu bilo koje naše naših nedoumica, oni se pozivaju i razrešavaju takve nedoumice, tako da kažem. Tu su naravno da pokriju svu tešku patologiju koju mi ne možemo da rešimo iz razno raznih razloga, koja nije tako česta, ali eto, kompleksnost nekih pacijenata zahteva kliničko lečenje i na osnovu te dobre saradnje sa klinikom i sa fakultetom mi zaista nemamo problema sa pacijentima. Moram da vas pitam i za saradnju sa rukovodstvom zdravstvenog centra, da li vam izlaze u susret i koliko vas sagledavaju? U zadnje vreme, dakle, nemamo nikakvih problema, nemamo nikakvih zamerki, njihovo razumevanje prema hirurgiji je zaista ogromno i zaista velika zahvalnost s naše strane za aktuelni menadžment, pre svega iz tog razloga što razumeju težinu našeg rada, naših problema sa kojima se susrećemo tokom rada sa pacijentima koji su hiruški. Jedan od tih pokazatelja je i dolazak mladih ljudi na specijalizaciji bez kojih mi zaista bi bili u jednom kolapsu, naročito što se tiče i administracije i pomoći u asistenciji u salama, pomoći prilikom pregleda ambulantnih. Uvek su tu da nam pomognu, da nas saslušaju, pomažu ljudi sve što je u njihovoj moći, konsultuju ministarstvo, klinički centar u Nišu, fakultet u Nišu, tako da u ovom trenutku zaista imamo odličnu saradnju. Doktore Stojanović, vi ste novi načelnik hirurgije, pored toga što se sada bavite onim što najbolje znate i odličan ste hirurg, imate još veću odgovornost. Hoćete nešto menjati? Slušajte, teško je menjati neke stvari, naravno da uvek postoji način da se nešto promeni i da se uvedu neke novine, to postoji neke planovi, ali to, dakle, ne može preko kolena i ne može preko noći, treba vremena za sve i svakako zajedno sa novim koordinatorom doktorkom Mihajlović, sa menadžmentom, u planu su neka dešavanja, ali vi ćete o tome svakako blagovremeno biti obavešteni. I, doktore, za kraj jedna poruka našim građanima, kako Vranja, tako i Pčinjskog okruga, a i Kosovskog Pomoravlja.
Poruka je ponovo sve u smislu COVID situacije, što se hirurgije tiče, nemojte da se plašite, da dođete, zaštitite se maskama i ostalom opremom za zaštitu od virusa, ali ukoliko imate tegobe bilo koje vrste, javljajte se svom lekaru, on će vas poslati tamo gde treba. Nemojte da pravite probleme u tom smislu da odugovlačite svoj dolazak kod hirurga, kod interniste, jer samo pravite još veće probleme. I na kraju ponovo još jedna molba za sve, da se drži distanca, da vode računa o higijeni, naravno zaštitna maska, kako bismo preboleli i prebrodili predstojeći jesen i zimski period. Doktore, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala i vama što ste pozvali.